Nije, brate, kako vi gledaju. Čuje ne igra, gledaj ovo je. Thank you.
kameru nisam snimao. Sad sam ja. Mene bi se to nosu dežavalo, tu neko se, to ne mogu da radim. Ne. Kada bi mi tekom, da ti ne bi mogu to uvršiti. Pa, boli glava, brate, vidi, ne, nego, fazon ovako je bio snimao kojom štiro iz ugla. Aha, da, da, malo. To, to nisam snimao, ono, zaboravim kad ide ovako. Ali znaš, onda je jedno, kada ukrenem ovako za ugao, kada dođe čovjek prema se, dok ne vidim se ono. Znaš, da. Ja ga razvučim tu i kad napaljam ostaje. Ne, ali mogu li ono, zamisliš, ajde ovo i mogu ovu tekmu, nego mi navika. Zamisli pa subotom še, 5-6 tekmu kad dođe. A isti mi? Ja da ti treba ti gledaš u telefon stavno. Da samo sedi ili tako nešto, eto. Visok igra, znaš, on se postavio i misli da ovaj mali igrač neće ga pipne, razumeš, ono, koliko opušteno ono prema lopte, no, to se ne znamo dešavao, pa se vidi čačko svima. Znaš, pusti se, ono, sam misli ti i ono. Trije strojka, dva bacanje. Šestica! Ja.
Nekad će biti. Dimo šta da snimeš. Прошло из-за девять. Исто другий фаул. Поитивский. Третий. Ne znaš šta ko će za ovo da ne dobije faul, brate. Gune se, brate, po navici. Udar za njim udar, mislim, ovo je školski faul, brate. Ne znam kada je nešto na prelazu, ali... Treći ili? Jel treći faul, Mitke? Drugi faul! Pa imaju, brate, ovo ima na šorcu 33, ovo ima na šorcu 13, tu je kupanta, što znaš, ovo ima na šorcu 8-icu. Neko ovom napišeš tamo crne majice. Da, da. Ali su baš nešto. Da znamo i kada ga igraju to ono, oba dao. Pametno, brate, u bonusu su trebalo samo malo ono, sa više kontakta. Mi imamo ovo onda napadne. Ko će drugi ako nema? Ako što najniže razume, brate, a ne, ne, ne. Najbrži, ono, najbolji on igrač na terenu trenutno. Dobar, dobar, strašan je mali. Čisto, čisto, čisto. Čisti
kurac u ljudi. Čisti, do duše, oni se malo pre ovaj nosio lopte, pa se verovatno... Ne znam, ja nisam stavio, naravno, vidi se ko čekao da je, čuo se ko čekao da je mišljeno, ja nisam izvadio ovo. Ne žuti. Vaša na tamo. Ljudi, morate promeniti strane, polovreme je bilo, evo. Pa teret su tamo. A, evo. Šta? Aha, sudija nije. Sorry, I'm Raza. Vukaši faul. Thank you.
Da, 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 ma znam, znam da je. Treći faul! Treći faul, treći. Šizmenu ili? Aha, okej, okay, da. Ova jeste, ali ona je tamo, ne znam čiji će. Ovo jeste bilo nesportsko. Ali mali je rođeni borac. Da, znam. Ne znam, brat. Biti ovdje, biti ovdje. Aj, piši ko ima najmanje faula, da. Joco! Čiji faul, čiji faul tamo? Desetka. Dobro, ne, ovo, ovo, či, ovo je čisto nešto. Da, ovo se sviđa. Bravo, Rajf. Se puno zove korake, brate, on čovjek napravio pet koraka, brate. Komada za redom. Što bi bilo da niko nije izdržio. Lijepo. Sad je pica. A, to, to. Da. Priča mi. Priča. I uništimo potes, bre. Ovo bi bilo za top 5, bre. Aj, idiot. Šta priča pezija? Znači, za
na ovom bajdu, na crnom žrcu. Da. Šio kako igra, kaže, mogu znat za njega. Baš, da, da, da. Ja sam napovio, kaže, pa je da bi umrušao, ono ga zemenirao. Kaže, baš znaš, pošao. Trenirali su zajedno. Da, da, da. Pusti vreme, što je? 14 su napad. Thank you.
Dači. Da, dva bacanja, on je pogrešio, imao snimak sve, sad smo gledali. Evo sad smo gledali snimak. Ne, sad smo gledali, kako zove, Marko. Za vreme. Brate, igra se prljavo, prljavo je popravljali. Samo zadnje dva minuta se zaustavlja. Zako što vidim? Ne, u poslednje. A to što se, malo pa je zaustavio. A dobro, zaustavio za baš kad ono ostane malo, ono, da bude lepše. Da sad ne bude ono još 20 sekundi, pa ono izgubi pet u... Brate, po ekipi. Aha. Generalno ne, brate, igraš šta, sad je još promenio.
Mislim, onda si ti debil ako se bo. Aj, brate, jebi ga, ti u sekundi ne ramišaš tako. E pa, ti ustanoviš to pre tekme, pa onda znaš o svako je ovo, nik ti to na pamet. Pa znam sada ti kad su igrali ovo. Za višku, turističku? Da. Igramo ligu, i stvarno neki, brate, cele prošle sezone, pa su bile kada imali čelevi. Ja, brate, bere se. Siga pljuje, i sad opet ljudi, brate, i stvarno malo lik jebe se, brate, nije se, nas je najmanji kada. Gledo naš, pa tekmi da se sude liku našu korizu. I se dobi novara potenici, da se žale, brate. Pa sve je opravdano, ponite se, mi čutimo, znaš, boli nas kuva. Ide do nas. A, ja, ok. Znaš, razumem ga 100%, ono, nekad. Ne, brate, verujem, ja sam uzela da sudim par puta i uopšte je mnogo zajebano. A gde nije, ne kažem da nije zajebano. Posebno što, posebno kad krene ovako tekma, kad napraviš jednu grešku i onda šta sam kome dao, šta ću kome da vratim. Razumeš, to je strašno. Lepo. 44, šta je? Pokazam 44. Izmena! Nijemo ovo ništa. Udario koleno, paralizu. Nije, vat se zglobio. Ma, vat se zglobio što ga boli. Nije, ovo je udarac običan, bez... Zglob, baš ti je. Jebe, koleno. Nije, vidimo nebi, vidi se. Avo jebote, kad mora se poreš na... Na ovakvu dugu. Sad mu nije ništa. Sad mu nije ništa. Idemo. 60. Veselo. Hvala, Delju. Gledaj, veselo nama kad će biti. Ako budu penali, nema produžetak. Penali, da. Penali ovde, ima da ostanemo 10 minuta duže. Da, bez veze. Treba u kafanu da idem. Ja. Ajde, putke! Prizite! Nemo šta je. Trinestici, koji? Četvrti, ja mislim. Trinestica žuta. Koji? Četvrti faul, 13! Četvrti faul. Žuti faul. Bilo je obavezno svaki timeout iskoristiti. Koji? Micke, koji mu je faul? Peti. Šestici.
hvala na ništa. Ide. Da, 75, 75. Četvrti. Sljedeći bacanje. Sljedeći bacanje, četvrti timski. Dvanaest troj. Mali ovaj sa bradom napravio faul. Žutom šorcu. Oni imaju do bonusa, ej. Žutom, da. Žuti šorc. Peti. Pet faul. Peti faul, brada. Malo pre je dobio faul četvrti, šta prije? Pokaza, izvini. Evo lepo pokazu peti, brate. Sad mene je bilo. Pokazu na žutom. Nisam. Četvrti, 100%. Vreme, Vitke. Yeah, yeah.
možeš da izjaviš, ajde, ajde, reci u kameru. Molim te. Vidim da je malo prvi kada svira sledeću tehničku i sad ne svira. Tako je. Evi ga, 3 sekunde imaš, još dobijaš teku, ajde. Da. Još jedan koš, 87.